Ovaj film je posvećen DNS-u i tome kako on radi u internet sredini. DNS je vrlo obimna tema i imat ćemo ceo niz filmova posvećenih njoj. Počet ćemo od nečeg vrlo opipljivog, od onoga sa čime se susrećete svaki dan, a to je internet i DNS u tome stalno učestvuje. Pre svega ćemo se upoznati sa obavezama DNS-a, a glavna obaveza DNS-a je prevesti ime kao što je google.com, practiq.com, prevesti takve izraze na odgovarajuću IP adresu na koju se može povezati, jer se na kraju sva veza omogućava na osnovu IP adrese. I nećemo tražiti od ljudi da pamte IP adrese, kao kod ovih primjera google.com ili practiq.com. Tako da je potrebno nešto što će prevesti ime koje je korisnik napisao na IP adresu. Time se bavi DNS. A sada hajde da pogledamo kako izgleda DNS. Izvršit ćemo SMD i pomoću komande ping izvršit ćemo običnu proveru veze. Proverit ćemo vezu sa www.practiq.com i pazite šta prvo vidimo. Vidimo da se ime prevelo na IP adresu i to je IP adresa našeg sajta, adresa našeg www. I pošto je adresa bila prevedena na IP, to je upravo ono što je uradio DNS. On je pokušao da napravi tamo ping i video je da nema veze. Sajt ne odgovara na pingove. Ali ne brine me to što sajt ne odgovara na pingove. Mene zanima to da li je DNS preveo ime na IP, to jest DNS je kao telefonski imenik. To je kao da zovete informacije jer hoćete da saznate nečiji telefon. To ne znači da je telefon 100% tačan i ne znači da će vam čovek odgovoriti putem dobijenog telefona. Znači, on je poput telefonskog imenika u stvarnom svetu, poput službe za dobijanje telefona putem telefona, a u svetu kompjutera za to postoji DNS. I istim tim DNS-om ne upravlja telefonska kompanija, ne upravlja neko s polja, već ćete vi morati da upravljate tim telefonskim imenikom. Vi ćete upravljati DNS-om, to je jedna od glavnih obaveza sistema administratora. Sistem administrator se veoma mnogo bavi mrežom, a takođe DNS-om i group policyjem. Ove tri stvari čine 90% njegovog posla. DNS, veza i group policy. Veza, to su pingovi, ruteri, proveriti šta se sa čim ne povezuje, da li odsustvuju gateway, da li odsustvuje firewall. To je ono što se tiče veze. DNS, ko hoće da se poveže na ime, a IP koji daje ne odgovara ničemu dobrom. I GPO, centralizovano podešavanje radnih stanica i te stvari oduzimaju 90% vremena sistem administratora, tako da možete da zamislite koliko je važna tema DNS. Tu temu treba da imate u malom prstu. I počinjemo od primjera koji možete lako zamisliti. Dakle, videli smo da nam je komanda ping ka imenu www.practiq.com dala IP adresu, to jest došlo je do prevoda imena na IP. A sada ćemo probati da izvršimo komandu ping prema www.cnn.com. Pišemo cnn.com, dešava se isto, ime se prevodi na IP, a sada obratite pažnju. On se povezao na adresu koja se završava na 19. Tu idemo na Ctrl+C jer neće da on nastavi da traži pingove, zanima me samo prevod. A sada pazite, pišem ipconfig/display DNS. Šta znači display DNS? Pokaži mi sve odgovore servera na DNS-u kojih se sećaš. A sada pogledajte izveštaj komande display DNS. Pazite, što se tiče imena www.practiq.com, on se seća. Evo, ovo je IP adresa koju smo videli, a sada u roku od 31.000 sekundi, sve dok ne prođe 31.000 sekundi, on neće ponovo tražiti na DNS-u to ime. To jest, on pamti odgovor DNS-a. Client Windowsa 7 pamti ga, instalira na mom laptopu. Client Windowsa 7 pamti odgovor DNS-a u roku od 31.000 sekundi. To je kao kada bi vi pozvali službu informacije da saznate telefon i zatražite telefon taksija. Pozovete ga, a za pola sata hoćete opet da pozovete taksi službu, a broj već imate negde zapisan na listiću. Nećete opet zvati službu informacije jer ste pre samo pola sata saznali taj broj. Još uvek niste izgubili listić na kojem ste ga zapisali. Dakle, ovaj listić je vaš keš. Kompjuter takođe ima keš koji pamti odgovore u roku od 31.000 sekundi. I pazite, dok sam ja govorio, prošlo je nekoliko sekundi. Hajde još jednom ipconfig, display DNS i pazite. Broj sekundi za vreme kojih se čuva se već smanjio. Kada dođe do nule, on će obrisati belešku iz svog sećanja i ponovo otići i pitati DNS
sa čim ide practicq.com i ponovo će dobiti IP adresu. Možda će dobiti ovu adresu ili će se ona za to vreme promeniti ako nađem zgodnije mesto za čuvanje imena sajta. Jer moj sajt je vezan za ovo IP ime, a ja mogu da poželim da ga prenesem na drugi IP. Evo, prevešću sajt i proverit ću u DNS-u. Obnovit ću tamo podatke o mom IP-u. Dalje, mnogi mešaju, misle da je DNS server www. Ne, DNS je samo telefonski imenik. A ko je server www? To može biti kompjuter koji se nalazi na ovom IP-u i ovaj kompjuter ume da govori jezikom HTTP, a DNS sa tim nema nikakve veze. DNS čak ne proverava da li je to sajt. On ništa ne proverava. On samo objavljuje ono što ste mu rekli da objavi. Ponavljam, komu daje te podatke koje on treba da objavi? Mi, sistem administratori. Hajde da naučimo kako da upravljamo time i hajde da pođemo na mesto odakle se upravlja našim DNS-om. Ali pre nego što uđemo u predsoblje naših sajtova, naučit ćemo još nešto važno. Videli smo ping kao određenom imenu, a također smo videli cache pomoću komande ipconfig display DNS. Dalje, hteo sam da vam pokažem da mogu da obrišem taj cache. Naprimjer, hoću da bacim sve moje listiće gde sam zapisivao telefone koje sam saznao u telefonskoj info službi. Za to služi komanda flash DNS. I on kaže, sve sam obrisao iz tog keša. Hajde da proverimo. ipconfig display DNS. I sada tu već nemamo practicq.com. Na kraju spiska je bio practicq.com i sada je nestao. Ako opet pritisnem ping practicq.com, onda će se odgovarajuća beleška opet pojaviti u kešu. Inače, hoću da vam pokažem nešto drugo. cnn.com, ping na adresu koja se završava na 26. Sada izvršavam flash DNS. Brišemo ceo naš keš i ponovo izvršavamo ping, kao da smo nov čovek i ništa ne znamo. A ne, ja sam napravio ping ne ka CNN-u, sada ću brzo prepraviti. I pazite, sada nam je dao drugi IP, a prvi put cnn.com je dao adresu koja se završava na 26, a drugi put cnn.com je dao adresu koja se završava na 19. Zabrinjava, zar ne? Dajemo ping ka jednom istom imenu cnn.com i pazite, ovde dobija IP adresu koja se završava na 26, a kada ponovo radimo to isto, dobijamo adresu koja se završava na 19. A razlog je taj što su na isto to ime povezali nekoliko različitih IP adresa i hajde da vidimo kako možemo da proverimo te stvari. Naučit ćemo novu komandu, nslookup. nslookup pita DNS, na primjer kaže, daj mi sve odgovore koje može dati cnn.com. nslookup je instrument za proveru DNS-a, za zadavanje pitanja njemu, a ping je instrument za proveru veze, prosto, pre nego što proveri vezu, on pita nešto DNS. Ali u principu ping nije instrument za proveru DNS-a, to je instrument za proveru veze, dok je nslookup instrument za proveru DNS-a. Dakle, nslookup ja dajem argument cnn.com i on mi kaže da su sa imenom cnn.com povezane sledeće IP adrese i svaki put kada ga pitate daće drugi redosled. Inače, pre toga je neophodno obaviti flash DNS. On treba da mi da IP sa drugim redosledom. Ups, dao sam pogrešnu komandu. Tražim komandu nslookup cnn.com. Pa dobro, hajde da dodamo sledeći argument. 8.8.8.8. To je server DNS Google-a. To jest, ja kažem nslookup cnn.com, ali ne pitaj moj router. Pazite, ovo je moj router, 10.0.0.138. To jest, ako pišete samo nslookup i ime, on traži ono što je podešeno na mrežnoj karti, DNS mrežne karte u ipconfig. A ja kažem, ne pitaj 10.0.0.138 koji imaš u svojoj mrežnoj karti, ide i pitaj o cnn.com Google. 4 osmice su DNS Google-a. Trebalo je da mi da redosled odgovora, ali nije to najvažnije. Vidimo ovde ono što se zove round robin. Round robin znači da mi je na jedno isto ime povezano nekoliko različitih IP-a i onda se često svaki klijent povezuje na drugi IP. Takav je princip round robin.
To jest, oni su uzeli 6 različitih servera i na svaki od njih su stavili internet sajt i između njih izvršili round robin. To jest, svaki klijent kada se povezuje dobija drugi odgovor. Jedan se povezuje na 26, drugi na 25 i tako se vrši raspored opterećenja. Dalje, već smo pričali o round robin, pingovima i o flush DNS. Vidjeli smo kako radi cache. I sada hajde da uđemo u neki pravi zone i da vidimo kako on funkcioniše. Za to mi koristimo kompaniju onehostco.il. To je kompanija koja pruža usluge mom sajtu. Oni dobijaju od mene neki novac, 6 do 7 dolara mesečno. A zašto drže sajt kod sebe? Zato što da bi držao sajt treba imati server, njemu treba klima, rezervna baterija, a u slučaju da jedan padne, drugi radi umjesto njega. A sama struja bi me izašla skuplje od onoga što plaćamo ovoj kompaniji. Dakle, čime se bavi ova kompanija koja drži sajtove? Oni kupuju jak sistem servera i stavljaju na nju 100 klijenata. Od svakog uzimaju pomalo novca i pošto je 100 ljudi na jednom serveru, sve se isplati. A ja nemam 100 ljudi da ih stavim na server i neću o svemu tome da mislim. Tako da im plaćam 7 dolara mesečno i oni drže kod sebe moj sajt, moj zone i obavljaju sav potreban posao. To se zove site hosting. To je ono čime se bave 16-godišnjaci. Kupuju server i drže na njemu sajtove. To je kao hotel za sajtove. I mi ćemo prolaziti kako se pravi hotel za sajtove. I ko hoće tako da zarađuje, može da se bavi time. Ja lično znam ljude koji zarađuju za život tako što se bave samo time. Za to se prosto kupuje server i na njemu se nalazi mnogo klijenata kao što sam ja i time se zarađuje za hleb. Dakle, ušao sam u moj hosting sajtova i pazite, ja kod njih zauzimam 52 GB mesta na njihovom hard disku i plaćam za to svakog meseca. Dakle, šta mi oni daju za uzvrat? Obezbeđuju mi hosting sajta i različite opcije, ali nas sada to ne zanima, ni FTP sajtova, ni mail služba, ovdje nas zanima domains, a u domains DNS configuration, upravljanje DNS-om i kada ulazimo tu, mi u stvari ulazimo u upravljanje DNS-om. DNS-om upravljamo sami i niko drugi. I pazite šta vidimo ovdje. Vidim različite tipove beležaka. Hajde da ih proanaliziramo. Pazite, www.praktikju.com, to je beleška iz E-klase. E-klasa je prost kompjuter i ona ukazuje na ovaj IP. Da li vam je poznat? To je IP pinga. Sećate se kada smo radili ping. Kada radimo ping prema www.praktikju.com, pazite na ovaj IP. Odakle je ping uzeo ovaj odgovor? Odakle je saznao? Otkud DNS zna? Evo, ovo je server koji upravlja mojim DNS-om. A ja njima upravljam i ako nekada poželim da prevedem hosting mog sajta u drugu kompaniju, onda će mi se ovdje promeniti u DNS-u i dobit ću drugi IP. Hajde da nešto demonstriramo. Hajde da izvršimo ping ka www, samo 2 puta, praktikju.com. Još uvijek nas nije preveo nikuda, a zašto? Zato što ne postoji takvo ime www i on me grdi, ping request could not find. A sada uzimam ovu adresu i dodajem belešku DNS. Add DNS record i to se sve dešava na pravom serveru u stvarnosti. Pošto završimo ovo podešavanje, vi ćete moći da izaberete ping i proverite da li će raditi tako. Dakle, ovdje biram ime koje hoću da bude povezano. 2ww, dakle takvo ime hoću da ukazuje ovaj IP. A ja mogu navesti i drugi IP, ali namjerno biram isti taj IP da bi radilo, jer moj sajt se stvarno nalazi na ovoj adresi i sada smo dobili belešku da www ukazuje na ovaj IP, a na tom IP-u se upravo nalazi server na kojem je moj internet sajt. Probat ćemo opet. Ping www, enter i on nam odgovara da ne može naći. A zašto? Zato što u kešu on pamti, seća se kako nas je grdio.
ipconfig/dns. Brišem to što pamti i ponovo je ping neuspešan. Verovatno je stvar u tome što, pazite, pišem ipconfig/all, pipe, presečen napola štapić koji se nalazi pored entera, to se zove pipe, a komanda more znači podeli mi odgovor na stranici. Ne piši mi sve odmah, čim se završava stranica, stani. Zapamtite ovo, mi sve vreme u filmovima to koristimo. Dakle, šta mi ovdje vidimo? Vidimo da moj server DNS je 10.0.0.138 i sam server moj DNS vrši cache i ovaj cache mi odgovara da zahtev nije pravilan i zato moram da sačekam 5 minuta da bi tamo prošao cache, da se završi vreme za koje traje. Kod sebe ja mogu očistiti cache DNS-om, ali ja moram da uradim flash DNS na svom ruteru, jer ruter takođe pamti prethodne odgovore. On pamti da ne postoji www dva puta, ali mi možemo rešiti taj problem ako napišemo nslookup www.praktikq.com i pođemo na Google server, pitamo DNS Google-a i on nam odgovara da ime sa 2 www ukazuje na ovu IP adresu. Dalje, pošto su mi dosadile bubice mog DNS-a, sve prepreke koje mi stvara, ulazim u svoju bežičnu mrežnu kartu. Pazite, bežičnu i na svojoj mrežnoj karti navodim u TCP IP DNS, koristi Google. Dođevala sa mojim domaćim ruterom, ne postavljaju njemu pitanja kao DNS koristi Google. Ovo je DNS Google-a koji uvek radi. To je to. Sada ću raditi ping opet na ime www dva puta i on mi odgovara ovim IP-em. Ali šta će mi ovaj dodatak? Na primjer, imam klijente kojima je komplikovano da pišu dugo ime i hoće da pišu kraće ime. Mogu da napišem www samo 2 puta i opet da uđu na moj sajt. Inače, to može da radi, ali stvar je u tome što trenutno na internet sajtu nije podešeno da se može dobijati www 2 puta. Treba na internet sajtu navesti da prihvata samo 2 puta V. Mi ćemo to ispraviti ovde u Web Options, ali to ćemo kasnije. Sada nas ne interesuje da li radi internet sajt, nije u tome stvar. Sada se ne bavimo podešavanjima sajta, već DNS-om. To jest uspeo je ping na V 2 puta, to jest ime je bilo uspešno prevedeno na IP, a to je i bio moj cilj. A sada hajde da probamo ping koji će se obraćati imenu koji ima 4V. Za sada on ne radi. Povodom 4V on grdi jer ne može da nađe kompjuter koji se zove www.praktikq.com i mi opet možemo to da popravimo isto tako. Možemo da uđemo ovde, ponovno uzmemo ovu adresu i ponovno unesemo belešku aRecord. aRecord je prost, običan bez posebnih obaveza. Ovde su posebne obaveze kao što su MX, slanje pošte, evo dobit ćemo pismo pa ćemo pričati šta je to MX, a sada ćemo prosto izabrati aRecord. Pazite, sada ovo vidimo u grafičkom interfejsu kompanije Evolucija, ali mi hoćemo da shvatimo kako to da uradimo na serveru 2008. Evo, uradit ćemo isto na serveru 2008. Inače, principi će ostati isti svuda. Dakle, sada me 4 puta V šalje na istu adresu. Hajde da proverimo. Ping na 4 puta V i opet se žali da ne zna sa čime to ide. Flash DNS, čistimo cache DNS-a i on ne nalazi. A zašto? Zato što pamti odlične odgovore. nslookup www.praktikq.com i problem je u tome što sada Google pamti odličan odgovor. Ali mi ćemo ih nadmudriti i vratiti se nazad na moj ruter. Stvar je u tome što i server koji radi sa tobom pamti odgovore koje ti je dao. Ne postoji cache samo u klijentu, već i na serveru koji nas uslužuje i cache pamti njihov negativan odgovor nama. I sada sam se vratio dijalogu sa svojim ruterom. On nije znao kako je to ime, pitao je i dobio odgovor. To je to. Ok, naučili smo da pravimo nove beleške u DNS-u, ali šta ako sutra prenesem svoj internet sajt?
Sutra će mi druga hosting kompanija ponuditi bolju cenu i ja ću tamo preneti sve svoje fajlove. Šta treba da uradim? Jako je važno nešto uraditi takođe sa tačke gledišta DNS-a. Treba ući ovde i promeniti ovaj IP. Treba da uđem ovde i promenim ovaj IP. To je lako, ali pazite, ovaj IP treba promeniti 4 puta. Takođe u vezi sa ovim imenom i to je principijalno netačno. Treba da uhvatite ovaj princip, to je duplo upravljanje. Duplo upravljanje znači da kada treba nešto da uradite, vi treba jedno isto da ponovite mnogo puta. Kada u našem upravljanju treba da ispravimo jedno isto mnogo puta, to je izvor mnogo problema i zato ćemo prići tome malo drugačije. Obrisat ćemo ovu belešku, obrisat ćemo belešku vezano za 2v i koristit ćemo drugu vrstu beleške. Ne A-record, već belešku CNAME. CNAME su nadimci, kratka imena, alias. Hajde da dodamo CNAME belešku. Navodimo da je www nadimak, kratko ime, umanjenica za www. To jest ne dajem mu konkretan IP, već mu govorim da kada pišem www, to je aluzija na www. To je to. Hajde da dodamo još jedan CNAME. Dodat ćemo još jednu CNAME belešku. Neka sada ovde bude 5 puta V. Različit broj V je naravno primer. Vi u beleškama možete da koristite bilo koje ime, to jest imaćete kompaniju Win7/3, ali o tome ćemo kasnije. Sada govorimo o www kao o primeru. Dakle, 5 puta V je kao 3 puta V. Dragi gledalci, sada se bavimo vrstama beležaka u DNS-u i gledamo kako rade, kako funkcionišu. Sada ćemo izvršiti NS lookup 5 puta V i obratite pažnju na to koji odgovor ćemo dobiti. Odgovor servera. Ovde piše broj servera koji mi je odgovorio mi je moj domaći ruter. Vidimo da je to 10.0.0.138. To jest, vaš domaći ruter je takođe DNS koji za vas traži različite stvari na internetu. Dakle, on mi je odgovorio, moj domaći ruter mi je odgovorio, ti si tražio 5 puta V, to je nadimak za 3 puta V, to je alias, nadimak, koji se odnosi na 3 puta V. A 3 puta V ima ovu IP adresu i ovo je vrlo korisno jer ako sada premestim svoj server na drugu hosting kompaniju, onda jedino mesto gde treba da promenim to je ovde, jer svi ovi su skraćeni nazivi i nemaju IP adresu i sada više nemamo duplo upravljanje. Dakle, do sada smo videli dve vrste beleške u DNS-u, A-record i CNAME. Dalje pričamo o vrsti beleške MX. To je vrlo važna vrsta beleške. Dozvoljava mi da šaljem svu poštu. Naprimjer, neko hoće da mi pošalje pismo na moju adresu practiceq.com i on piše joni@practiceq.com i šalje mi pismo. I kako server sa kojeg on šalje pismo, naprimjer Gmail server, zna koja je IP adresa mog mail servera. Otkud on zna kako sam ja nazvao svoj mail server. I pazite kako sam nazvao svoj mail server. Nazvao sam ga exchange.ad.practiceq.com i moj pošiljalac treba da zna ovo ime. Kako će on saznati cijelo ovo ime? Dakle, imamo belešku MX, čija je obaveza u tome da saopšti ko je mail server. Pazite kako to radi. NS lookup pitamo DNS za domen practiceq.com, jer hoćemo tamo da pošaljemo pismo, ali ne želimo da pritisnemo Enter. Pišemo /type/mx, to jest nisam mu dao naziv kompjutera, nisam mu napisao www ili exchange ili nešto drugo, ništa ne znam, osim da hoću da pošaljem na practiceq.com. Dajem mu ime celog domena i na imenu celog domena dajem mu funkciju /mx. MX je vrsta beleške, funkcije. Enter sada već možemo, to jest zatražio sam od DNS-a da mi da beleške MX na domenu practiceq.com i dobio sam odgovor da postoje 3 MX-a, 1, 4 i 5, to su prioriteti između njih.
Jedan je viši prioritet, dalje 4 i najmlađi 5. To jest, ako prvi server ne može da dobije pisma, na primjer on je isključen iz utičnice, povezat će se na 4. server i onda na 5. Takvi su prioriteti i pazite šta imamo na primjer u PracticU. Prvi server je Exchange koji se nalazi u samom koledžu. Imamo instaliran server Exchange unutar koledža koji dobija poštu. A ukoliko on iz nekog razloga ne radi, na primjer problemi u internet kompaniji ili nema struje, problemi u firewallu, u svakom slučaju, ako ovaj server Exchange ne može da dobije poštu, obraćanje ide ka drugom serveru, 4. Pazite, sami brojevi nisu važni, važno je samo koji od njih je iznad kojeg. Ovdje je moglo biti 10, 15, 38. Važno je samo jedno, ko je manji ima veći prioritet. Evo, on će ići ovdje ako je ovaj pokvaren. On ide ka sledećemu u red 4. Ako je Google, pazite, na Google sam isto otvorio svoj mail server i podešeno je da prvo probaju na moj server da pošalju pismo, a ako moj ne radi, neka šalju na google.apps. Google vam daje hosting vašeg domena, to jest bit će napisano kao Gmail samo sa vašim nastavkom i ovaj Google Apps je besplatna služba i odlična je. Ja je koristim, sve male kompanije je koriste besplatno. Plaća se ako hoćete da sinhronizujete kontakte sa telefonom i za druge usluge. Dakle, koristim Google Apps kao neko rezervno kopiranje vezano za moj lični server Exchange.